pada ustajem, nikad ne odustajem, jači postajem i do kraja ostajem. Više o padanju, snazi i volje, i volje za ustajanjem reći će nam Lehel Nađi Bata. Izvolite. Pre nego što krenem na temu, šta je ovo? Cigla. Nije televizor, nije neki monitor, da, ovo je telefon. A šta je ovo? To je Biblija, ovo je elektronska Biblija. Da, ali ako vam je ovo Biblija, šta još imate na ovome? Igrice, Facebook, Twitter, Facebook, Skype, WhatsApp, Viber, fotografije, momka, devojke, razne zanimacije, jeste? Možemo reći milion iskušenja koji odvlače našu pažnju sa bogosluženjem. Ja, sa druge strane, verujem u jedan holistički pristup bogosluženju. Dakle, ne samo onako fizički da mi sedimo tu i onako like, nego onako kako to piše u recimo u Markovom evanđelju u 12. glavi, svim svojim srcem, svom svojom dušom, svim svojim umom i svom snagom svojom. Tako da, ako nam je ovo Biblija, koliko ćemo iskušenje imati? Nijedno. No dobro, hajde da pređemo na temu. A vam želio bih da kažem ili da počnem s jednim sportistom. On nije fudbaler, a nije ni Novak Đoković. Dakle, ima i drugi sportista. Ne znam da li ste čuli za njega, Floyd Peterson. On je bio jedan bokser tamo sredinom 50. godina prošlog veka, je bio jako poznat. I on je poznat po tome što je bio najmlađi bokser u Sjedinjenim Državama koji je osvojio najviše postolja u teškoj kategoriji. On je 57. godine sa 21. godinu pobedio sa nokautom tadašnjeg šampiona. I nakon tog meča, jedan novinar mu je prišao i onako zločinom ga upitao mladog Petersona, koji još, inače zanimljivo, imao nadimak gentleman boxer. To možete zamisliti jednog grubijana od 180 nekoliko santimetara, da ga zovu gentleman boxer. I on mu je postavio jedno pitanje, možemo malo se smanji ako odzvanje. I novinar mu je postavio pitanje, ili ti mu onako zamerio, da je on tokom svoje karijere, pogotovo u toj sezoni, najviše nokautiran. I Peterson je samo skromno odgovorio, jako lepo, samo je onako pognuo glavu, tiho rekao, da, to je tačno, ali ustao sam više nego bilo ko drugi. Peterson nije postao šampion, nije se popeo na to postolje zbog toga što on nikad nije pao, što je on bio heroj, supermen, nego time da je iznova i iznova ustajao. I možemo reći da isto važi za hrišćanina. Tajna uspeha je u tome da iznova i iznova ustajemo. Solomon je bio mudar, pa je shvatio ovo i u zbirci njegovih mudrosti čitamo sljedeće reči. Priči Solomonovim, 24. poglavlje, 16. stih. Jer ako i 7 puta padne pravednik, opet ustane, a bezbožnici propadaju u zlu. Šta vidimo u ovoj rečenici? I pravednici i bezbožnici padaju, jasno. Ali da li ste primetili razliku? Ono je veoma jasno zapravo. Pravednik ustaje, a bezbožnik propada. Ali da vidimo jedan korak dalje. Prema Solomonu, ko pada više? Pravednik ili bezbožnik? Šta piše? Pravednik 7 puta padne, bezbožnici propadaju u zlu. Dakle, ispada da pravednik češće pada nego bezbožnik. I kako je to sad moguće? I odgovor je veoma jednostavan, zapravo možemo je lako zaključiti. Zato jer pravednik ustaje. Podrazumijeva se da onaj koji stoji, samo taj može da padne, ono onaj koji na zemlji, taj vis niže otprilike, ne može. Da, taj je propao, tako i kaže Solomon. Ali pravednik ustaje.
I zamislite sad, malo premotamo film nekoliko hiljada godina napred, možda ne nekoliko, ali ajde, nekoliko stotina godina napred, i ispratimo živote Jude i Petra. Od trenutka kada je Jude izdao Isusa do trenutka njegove smrti. I koji od njih dvojice, dakle Jude i Petar, počeo od Getsemanskog vrta više puta pao? Petar. Da. Jude je izdao Isusa samo jednom. I pa ne znam tačno koliko je tu vremena prošlo, ne mnogo, to znam sigurno. Visio na drvo. A Petar, on je još živao nekoliko godina. I u tim godinama je on padao i padao. Ali on je iznova i iznova ustajao. I znamo čoveka na čiju propoved se više hiljada ljudi obratilo. Zaključimo, ko je pao više puta? Petar. Ko je umro stajeći na Božjoj strani? Takođe Petar. I hajde da ponovimo reči Solomona. Jer ako i sedam puta padne pravednik, opet ustane, a bezbožnici propadaju u zlu. Jedna izjava vere, mislim da to nije ništa strano za nas, pogotovo mi koji pišemo sad doktrinu, opravdanje verom i sve ostalo. Spasenje je moguće samo... Kako? Kroz milost i veru. Opravdanje je trenutno. U trenutku kada grešnik prihvata Isusov život, smrt i vaskrsenje kao jedinu nadu, on biva opravdan. U knjizi Put Hristu čitam upravo ove reči. Pazite ovo. Ako se budete njemu predali i prihvatili ga kao svog spasitelja, bit ćete bez obzira na svu grešnost svog predašnjih života, njega radi proglašen i pravednim. Hristov karakter staće na mjesto vašeg karaktera i vi ćete biti prihvaćeni pred Bogom, kao da nikad niste ni grešili. I onda neki govore kako je ovaj propagira legalizam, tako neke nebuloze. Kao da nikada niste ni grešili. I verujem da ćete se složiti sa mnom ako kažem da je jedan od najvećih, ako čak i ne najvećih heroja opravdanja, verujem, bio apostol Pavle. On je jako lepo sročio. I ja volim da pročitam nekoliko stihova iz Rimljanima poslanice, iz druge poslanice Korinćanima. Dakle, Rimljanima, 1. glava, 16. i 17. stih. Jer se ne stidim evanđelja Hristovog, jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje, najpre Jevrejima i Grku. Jer se u njemu javlja pravda Božja iz vere u veru, kao što je napisano, pravednik će od vere živ biti. Onda 2. Korinćanima 3.18. Mi pak svi koji otkrivenim licem gledamo slavu Gospodnju, preobražavamo se u ono isto obličje i slave u slavu, kao od Gospodnjeg duha. I jedno pogled je kasnije, 4. glava, 16. stih, zato nam se ne dosađuje. No ako se naš spoljašnji čovjek i raspada, ali se unutrašnji obnavlja iz dana u dan. Da li ste primetili ove izraze iz vere u veru, iz slave u slavu, iz dana u dan? Šta znači ovo izrazi? Odgovor je sasvim jednostavan. Oni svedoče o jednom procesu. Za apostola Pavla, hrišćanski život uključuje jedan proces. I u tom kontekstu ja još nikada nisam čuo ili pročitao neku frazu hrišćanski skok. Ali hrišćanski hod ili hodanje je veoma uobičajen izraz, bar u engleskom jeziku. I zamislite na trenutak koliko daleko vi možete da doskočite, da li iz mesta, da li iz zaleta, nebitno. 3, možda 4 metra, ako ste baš onako brzi i imate dugačke noge, ne kao ja. Da li znate koji je svetski rekord u skoku u dalje? 7 metara. Malo više? 8.95. Evo, Zeki ušao i odmah odgovorio tačno, tako je. Da li znaš koji je? Naravno da znam. Mike Powell. Odlično, koje godine? Pa, 80 neki. 91. Jedan pamio Zeki. Dakle, svetski rekord u skoku u dalje, 8 metara i 95 cm. Wow. To je mnogo. To je 9 metara. Postoji sumnja da je po dopingu uradio.
Da. Dobro, prethodni rekord je bio 8,90 metra. Ti pet, onda ne peri razliku. I ja znam za sebe da nema teorije u životu da skočim 9 metara. Možda ako skočim dva puta onako pa se vjerujem, onda možda skočim 9 metara. Ali čak i najprosečnija osoba, možemo reći, svaka bakica može da prepešači 9 metara. Šta je to 9 koraka od prilike? Ne znam da li ste čuli za jednog mladića, jednog diplomata. On je u periodu između 2001. i 2002. godine prepešačio 9656 km na Bliskom istoku. Zove se Rory Stewart i kao što sam rekao, on je bio jedan diplomata i on je imao razne humanitarne akcije i u sklopu toga da bi pozvao pažnju na narod koji tamo pati, on imao ovu akciju gde je on prepešačio skoro 10.000 km. I za to mu je trebalo oko 21 mesec. I upravo zbog toga život jednog vernika je opisan kao hodanje. To piše u takođe apostol Pavle u drugoj poslanici Korinćanima 5. glava 7. stih. Ne prevode svi prevodioci na ovaj način, ali mislim da je skroz korektan ako kažemo jer hodamo po veri, a ne po gledanju. Neki prevodi kažu jer živimo po veri, ali hodamo je bolje. I zaista hodanje zahteva vremena. Rory je trebalo skoro 2 godine da prepešači skoro 10.000 km. Ali samo istrajnim koračenjem možemo preći velike razdaljine. Ista priča i sa verom. Hodanje podrazumeva povremene padove, saplitanja. Tako je priroda hodanja. Dešava se da padne. Ali šta Hrišćan radi kada padne? On ustaje. I svaki put kada ustane posle pada, na kraju dana bit će opet na nogama. Isto tako na kraju vremena. Postoje jada instant stvari kao što je instant limunada, instant čaj, instant kafa koju mi, hvala Bogu, ne pijemo. Ali ne postoji nešto kao... Kako je to podsmeh? Ali ne postoji nešto kao instant posvećenje. To je jednostavno nemoguće. Posvećenje koristimo kao izraz za naš hod sa Bogom. I ona je realna stvar, ali se ona nikada ne dešava u trenutku ili u jednom velikom skoku. I zato hajde da budemo hrišćani koji će hodati kao što je Rory Stewart hodao. Šta mislite, koliko puta je njemu zaboralo stopalo od silnih žuljeva tokom tih 21 mesec mukotrpnog hodanja na Bliskom istoku? Tu je bio Afganistan i cela ta okolina, znamo i svi veoma dobro da je tamo oduvek bilo opasno biti. Šta mislite, koliko puta je on hteo da odustane zbog vrelog sunca i raznih opasnosti koji su vrebali na njega? Šta mislite, koliko puta je Floyd Patterson ležao u ringu, znojav, krvav, u nekom polusvesnom stanju, razmišljujući da ostane dole? Ali mi ne smemo da odustanemo. Moramo koračati iz dana u dan. Moramo ustajati iz dana u dan, čak i ako mislimo da su nas naši svakodnevni problemi prebili više nego što bi to jedan bokser teške kategorije mogao da uradi. A hrišćanstvo nije jedan veliki skok. Ako još mislite da je posvećenje tako funkcioniše, da sad smo svi u nekim problemima, a sutra već nećemo biti odjednom, odustanite od te ideje, učinite se jednu veliku uslugu. Prelaženje velikih distanci zahteva vremena. Ako padnete usput, šta radite? Odgovor je jednostavan, ustanite. I da budem, ja nemam pojma koliko puta sam u životu pao. Verovatno bi bilo i ludost da pokušam da izračunam sad koliko puta sam napravio svakojeg gluposti. I u suštini, mi grešimo dovoljno od onog trenutka kada ustanemo iz kreveta i siđemo dole na doručak, dovoljno da budemo zauvek osuđeni na smrt bez Hrista. To je već jednostavno tako. Čak ako nećete da prihvatite to, jednostavno dešava se. Padnete, kažete nešto ružno, pomislite nešto gadno, prenesete neki trač za koji ste rekli već 100 puta da nećete preneti. I u takvim trenucima kada padnete, teško je poverovati da je oproštaj još uvijek pred nama, da još uvijek čekam da ga prihvatimo. I često mi pada na pamet i zamišljam tu scenu
kako otvaram Bibliju, onako tresu mi se ruku, otvaram Bibliju i listam i listam i tražim jedan stih, a njega nema. Stižem u prvu Jovanovu, prvu glavu, ja tako tražim i gledam kao dolazim do 8. stiha i odjednom samo 10. Ali to, hvala Bogu, nije tako. I u 9. stihu čitamo predivne reči Jovana koji glase: ako priznajemo svoje grehe, on je veran i pravedan i oprostit će nam grehe i očistit će nas od svake nepravednosti. Čitajte ove reči, verujte ove reči i pozivajte se na ove reči. Živite ove reči. I ako se desi da vam ovaj stih nije dovoljan, samo 2 stiha kasnije imamo još jedan da nas još više ohrabri. I u tim stihovima, kao da Jovan govori: ej ljudi, Isus je vaš spasitelj, Isus će vam pomoći da iznova ustajete. A znamo veoma dobro da Bog mrzi greh. I suprotno od Boga, mi kao ljudska bića, mi po našoj prirodi ne mrzimo greh. Koliko god to strašno zvučalo. A Bog želi da mrzimo greh. I svaki put kada mi ustanemo nakon nekog pada i priznajemo Bogu svoje grehe, mi dajemo Bogu dozvolu da uči nešto naprirodno u našem životu. Mi tada dajemo šansu da nad prirodnom silom, kroz Svetog Duha, Bog u nama stvori jedno gađenje prema grehu. I to je stvarnost, to je moje iskustvo, ja verujem iskustvo nekih od vas. A mi to ne možemo učiniti svojom silom. Zbog naše prirode, gotovo da svaka nit našeg bića se okreće ka grehu. I samo Bog može da usadi to gađenje prema grehu u nas. I svaki put kad ustanete i pogledate tu prljaštinu koju ste se valjali i gadite se te prljaštine, to je znak da Bog radi u vašem životu. On nam pomaže da mi mrzimo ono što On mrzi i da volimo ono što On voli. Jer nije Krist ubio Hrista, nego je greh. I nikada nemojte to da zaboravite. Jedna mala digresija, ovo sam već jednom rekao, reći ću ponovo, zašto toliko govorim o grehu i naglašavam greh? Vidite, mi moramo biti svesni od čega nas Bog spašava. Greh nije smešan, greh nije mali, greh nije svadak onako. Jeste. Možda u trenutku greh zaista može biti smešan i sladak i mali, ali vodi u smrt. Greh je najgori tumor univerzuma. Tumor koji je ubio Isusa Hrista kada je taj greh stavljen na njegova leđa. I on je iscrpljen i u velikim bolovima krvav, izbijen, popeo se na onaj brežuljak, ali nije ga Krst ubio. Greh je ubio Hrista. Možda neko voli Boga jer ga je blagoslovio na neki način, možda materijalno, možda ima jako dobro društvo sada, možda mir u porodici koje ranije nije imao. I sve je to lepo, ali kada shvatite od čega vas je Isus zaista spasio, to je prava stvar i to će vam promeniti život iz korena. Jedan deo ustajanja jeste da tražimo od Boga snagu i blagodat da ne padnemo ponovo. Da mrzimo ono što Bog mrzi, da mrzimo greh, da mrzimo ono što je ubilo našeg Gospoda i Spasitelja. I vi koji ste sad spremali ovaj kolokvijum iz Lukinog evanđelja, znate šta možemo naći u 5. pogledu. Tako je, znamo dobro. U 5. pogledu Lukinog evanđelja Isus je ispričao jednu priču o okupljenom narodu, gde je objasnio opasnosti mešanja novog i starog. Čitat ću, dakle, 5. poglavlje Lukinog evanđelja u 36. do 39. stiha, dakle, poslednji stihovi. Kazim pak i priču. Niko ne meće zakrpe na nove haljine, na staru haljinu, inače će i novu razdreti. I staro i ne liči što je od novoga. I niko ne leva vina novog u mehove stare, inače prodre novo vino u mehove i ono se prolije i mehovi propadnu. Nego vino novo u mehove nove treba levati i oboje će se sačuvati. I niko bivši staro neće odmah novoga, jer veli, staro je bolje. Isus između ostalog
Ovdje govori o odnosu starog i novog života, na ličnom iskustvenom nivou. Isus ovdje govori o jednoj promjeni koja se dešava u životu vjerujućeg čovjeka. Obratite pažnju kako ovdje Isus počinje svoje izjave. On kaže, niko ne radi ovo i ono, niko ne radi to i to. I poruka je jednostavna. Isus kaže, kao da kaže, razmislite malo ljudi, pa niko ne radi ovako nešto, neke nerazumne stvari, koristite malo glavu. I pogledajte poslednji stih, 39. I ovdje Isus izgovara ključnu reč. Šta mislite, koja je ključna reč? Odmah. Jedan alkoholičar može da zavori sok od jabuke, recimo, ili od ili kvas, ali će mu trebati vremena. To se neće desiti u trenutku. Nekad je potrebno vremena. Staro vino ovdje predstavlja stari život, stare filmove, stare web stranice, stare žurke, stara pića, sve ono što je staro. Ali sjetite se onog stiha Druga Korinćanima, 5. 17. stih, pročitao bih samo brzinu. Evo, ako je dakle neko u Kristu, novo je stvorenje, staro je prošlo, evo novo je nastalo. Isus ovdje kaže da čovjek koji je zavoleo staro vino može da zavole novo vino, ali mu je potrebno vremena. I to je princip. Ja znam to, doživio sam to, a verujem da ste i vi doživali to. Ali sa druge strane, mislim da je bitno napomenuti, ako neko priča o nekom fantastičnom obraćenju, susretu sa Bogom, a opet prođu 2, 3, 4, 5 godina i nema neke promjene u životu, tome nema istine. Onaj koji stoji u mestu nikada neće osvojiti neraspadljivi venac. Jedna od knjiga koja je na mene ostavila možda najveći utisak jeste ona mala knjižica Put Hristu. Ja ponekad razmišljam i zaista ne razumijem kako jedna tako mala knjižica može da bude toliko neverovatna, toliko savršena. A ja onda sa druge strane setim se kako je to moguće. I pročitao bih vam jedan od mojih omiljenih pasusa za kraj. I možda bih uvijek se pitam zašto su preveli tu knjigu Put Hristu? Zašto nisu preveli Koraci ka Hristu? Nekako mi mnogo više deluje u duhu knjige. Pazite ove reči. Slušajte pažljivo. Ima i onih koji su upoznali Hristovu ljubav koji prašta i koji zaista žele da budu Božja deca, ali su svjesni savršenstva svog karaktera, grešnosti svog života, pa zato sumnjaju da je Sveti Duh stvarno obnovio njihovo srce. Takvi bi ih rekla, ne povlačite se obuzeti očajanjem. Mi ćemo se često morati bacati pred Isusove noge i plakati zbog svojih nedostataka i pogrešaka, ali se ne smemo obeshrabriti. Čak i ako nas je neprijatelj nadvladao, Bog nas ne odbacuje, ne zaboravlja i ne napušta. Ne. Hristos se nalazi sa desne strane Bogu, koji se i sam zauzima za nas. Voljeni Jovan kaže, ovo vam pišem da ne grešite. I ako ko sagreši, imamo zastupnika kod Oca, Isusa Hrista, pravednika. Šta vam kaže ovdje? Ne povlačite se obuzeti očajanjem. Ne smemo se obeshrabriti. Bog nas ne odbacuje, ne zaboravlja, ne napušta. Poruka je jasna, jednostavna. Čak i ako ste pali, idite do krsta. Poklonite se, zatražite oproštenje. Imajte poverenje u Isusa. Kao što jedan moj prijatelj kaže, nemojte samo verovati u Hrista, imajte poverenje u njega. Velika je razlika. Imajte poverenje u njega. Uhvatite ga za ruku, ustanite. I nemojte nikada prestati da ustanete. Amen.